Poštovani gledaoci, dobrodošli u dečiju emisiju Put u Liliput na regionalnoj televiziji Telemark. Ove nedelje družili smo se sa mališanima iz vrtića Leptirić predškolske ustanove Moje detinjstvo iz Čačka, koji su nam pokazali zavidno znanje o domaćim i divljim životinjama. Poslušajte pa procenite sami. Danas radili u vrtiću. Šta ste pravili? Pravili smo zečeve. Ka? Od rolni, od papira, od flomastera i od papira što sečemo i od maka. I od lepka. O kojim životinjama vam je još vaspitačica pričala? O mišu ili o kornjači i zecu. Koje sve boje može da bude zec? Bilo koje. A koje će biti tvoj zec? Šarene. Šarene boje. Kakva je to boja? Pa razne boje. Odlično. A šta to držiš u ruci, Pavle, da vidimo? Svinju. Svinju. Šta znaš da mi kažeš o toj životinji? Odigni da vidimo. Šta znaš da mi kažeš o ovoj životinji? Znam da jede svašta nešto. I znam kako im se zovu roditelji. Kako se zovu? Krmače. Šta znaš o nilskom konju? Pa on živi u vodi. Jede ribe i jede još nešto, ne znam. I još on ide pod vodom, ide gore na vodi, jako otvara usta i ide ovako po zemlji, po travi, po pesku i po šumi. Je to opasna životinja? Da. No, kako izgleda on? Pa, velike usta, dva zuba velika. A kako mu je koža? Kako mu je koža? Mekana. Si video nekad nilskog konja? Ne, samo gledam na televiziji. A gdje živi nilski konj? Pa, u vodi. Živi, još nešto jede kamilo i zebru jede. Samo zebru, ako uđe u vodu. Šta jede kuca? Kuca jede svašta. Šta može se jede? Meso. Meso. Hranu za životinje. Tako. Hranu za životinje. Gde on živi? Živi u kotici. Da. Kako izgleda? Izgleda bele boje.
Brambolje. I kao žutkaste. Je li imaš ti kuće? Ne, ima mačke. Kako se zovu tvoje mačke? Maza, Anđelko, Mađurko i Pahuljica. Da, četiri mačke imaš. I koje su boje one? Pa šarene su, a jedna maca je skoro crna. Ova jede travu. Ne znam što jede još. Kako se zove ženka njegova? Ženka? Tako? Da. A njihovo madunče? Jagnje. Da? Jesi video ti nekad ovcu uživo? Pa, video sam u selu mom. Da? Kako? Šta ima ona, krzno neko ili kakvu dlaku ima ovca? Vunu. Valentina, reci mi šta ste vi danas radili u vrtiću? Pa, pričali smo o nekim basnama. O kojim basnama? Šta ste to pričali? O kojim životinjama se tu pričalo? O lavu i crvu. No, živi negde na pesku. Podim da ga vidimo. Podim noja. To. Šta je? Kupa se, jede bube, leti, ima perje. Ima oštar kljun. Ima oštar kanđe. Dobro. Ne znam više ništa. Gde živi noj? I kljuca. I kljuca. A gde on? Rekao sam na pesku. Aha, jel ga ima u Srbiji? Pa ja mislim da ima. Ima nojeva u Srbiji, znači. Mislim. Šta, gde ih ima kod nas? Šta misliš? Pa ja znam da žive negde u džungli na pesku. Pa je li ima u Srbiji džungla? Nema, a mislim da ih ima ponekad. Mislim da... A ta druga životinja koju držiš, šta je to? Bik. Da vidimo njega i šta znaš da mi kažeš o njemu? On živi u štali i ima rogove. Da. Ima dugačak rep. Žena mu se zove Krava. Mladunče... Kako ono beš? Kobila? Ne. Ja mislim. Ne. Kako? Tele malo. Tele. Imaju dlake, imaju rep, kopita. I mogu da udaraju. Jel si video ti nekad uživo bika? Ne. U stvari da. Rodila je jedna krava bika. Aha. Moja. Ima i kravu i bika. Dobro, gde to imaš ti? U selu, ali su prodali. A kako ti se zove selo? Bika. Viča. Zebra živi u pustinji. Živi na pesku. Druži se sa drugim zebrama. I jede travu. Da? A druga životinja o kojoj ćeš da mi pričaš? O ovci. Šta znaš o ovci? Ovca živi u štali, jede seno i pije vodu. Bravo. Je li zebra domaća ili divlja životinja? Divlja. A ovca? Domaća. Ja i žona. Dobro. Lav i slon, šta znaš da mi kažeš o lavu? Pa ja vgiže ljude. A čeju izgiže. Dobro. A slon? Pa slon živi ko slona. Znaš, on pije vodu. Konj jede seno, jabuku, šećer. U štali živi. Kako izgleda?
izgleda, ima kopita, rep, telo, uši, nos i usta. Koje boje? Brown, ima nekad crne i bele. A šta mu je to na glavi? Na glavi mu je griva. A je li koji domaće ili divlja životinja? Domaće. A koju još životinju domaću ti znaš? Koza, ovca, krava, kuca, maca. Bravo. Imaš li ti nekog kućnog ljubimca? Ne, nema. Ali bi volila da imaš nekog? Koga? Da. Pa volila bi da imam kucu i ribicu. A ja imam, kod moje selo, imam kucu neku, zove se Boni. Ja imam kuće pitbull. Da. Veliko je. Može i Boga svauta da pojede. Stvarno? Da. I moja mačka puno voli da jede, ali ništa kao moje kuće. Imam jednu mačku, jedno kuće i ništa više. Dobro. To si. Ti plašiš ti pitbulla? Pa ne. Ne? Ne. Kako to ne pa zvoni opasan? Pa na mene nije. Samo uzmem list i malu granicu i on odmah. A, znači dresiran je. Zna komande. Laj na nekog drugog koga ne pozne, a koga pozne ne. Šta znaš da mi kažeš o zecu? Jede farga lijepu, živi u kavezu, pije vodu i ne znam još. Je li opasan zec? Ne. Je li to domaće životinje? Da. A koje još ti znaš domaće životinje? Krava, prase, konj, ovca. Dobro. Je li imaš ti nekog kućnog ljubimca? Ne. A je li bi volila da imaš nekog? Da. Koga? Kuću. I kako bi ga nazvala? Klara. Da čujemo šta znaš ti da mi kažeš o kravi. Znam da živi u štali, znam da jede seno, znam da ima njušku isto. Koje boje krava? Može da bude brown, a može i bele sa crnim pegama. Koje još ti znaš domaće životinje? Konj, kokoške, mačka, kuće. Imaš li ti nekog kućnog ljubimca? Ne. Ne. A divlje životinje koje znaš? Rakun, lav. A slon živi u nekoj šumi koja je malo, ima neka drva i nešto pesaka neki. Ima mama, tata, sestra i mali oni slonovi. I slon jede bube, crve i brani se od tigra i od lava. Draga se brani. I kikiriki jede. Jede još nešto, ne znam šta. A koje ti, Leno, znaš domaće životinje? Kusu, masu, ovcu i neku. A divlje? Lisi su, medveda, vuka i od tih divih ne znam nisu su. Lazare, koja je to životinja što držiš? I šta ćeš da mi kažeš o njemu? Šta znaš? On jede senje i on, šta još jede? Ne znam šta jede, možda to je to. Hajde. Pa što su stolice, Lazare, vidiš ti to? I
On nije divlja životinja, nego domaća životinja. A ovo je moja zmija. Da vidimo Lazarevu zmiju. Evo je, dugačka je, puna. Bravo, wow, kakva je to zmija. Opasna zmija, opasna. Pa nije baš, to je anakonda, najveća zmija na celom svetu. Znači da je opasna? Pa da, najveća, veća od mosta. Svih, ima i uši. Koliko je ona dugačka? Milion metara. Povodom Svetskog dana borbe protiv dijabetesa koji se obeležava 14. novembra, doktorka Slađana Todorović sa Instituta za majku i dete iz Beograda održala je predavanje medicinskom osoblju bolnice u Čačku o ishrani dece sa dijabetesom. Ona je zajedno sa medicinskom sestrom Draganom Filipović govorila o tome kako izračunati potrebnu dozu insulina naspram količine ugljenih hidrata koji se nalaze u obrocima dece sa dijabetesom. Danas ćemo održati predavanje i radionicu koje se pod nazivom Izračunaj i pojedi. To ideju za sam naziv nam je dala jedna naša koleginica dok je slušala kako mi pripremamo celu radionicu, a radionica, odnosno predavanje, se sastoji od nekog osnovnog uvodnog dela u kome pričamo o dejstvu insulina, a radionica se sastoji od prosto rada sa decom i sa lekarima, medicinskim osobljem. U suštini tu radionicu bi trebalo prođu sve osobe koje dolaze u kontakt sa decom koje su obolele od dijabetesa. Kako da izračunaju doze insulina naspram količine ugljenih hidrata u obrocima koji će pojesti, naravno, i naravno izmerujući pre toga šećer pre samog obroka. Dobro. Da kažemo za početak, koji tipovi dijabetesa postoje i u čemu se oni razlikuju, koje su njihove karakteristike ukratko? Pa postoje dva osnovna tipa dijabetesa, tip 1 i tip 2. Kod dece je daleko najčešće, u preko 90% slučajeva, reč o tipu 1 dijabetesa, koji je autoimunske prirode, što znači suštinski da organizam napravi antitelo na ostrvca u kojem se nalazi beta ćelija, tako da suštinski postoji nedostatak insulina u organizmu, pa se stoga i leči insulinom. Drugi tip dijabetesa je tip 2 dijabetesa, koje je češći kod odraslih osoba, jako je redak u dečoj populaciji, mada se sve više priča o tom tipu dijabetesa kod gojazne dece, i u suštini ima mnogo više nasledni karakter nego tip 1 dijabetesa i uglavnom u početku se leči dijetom i tabletama, odnosno oralnom terapijom, a kasnije se prelazi na insulin. Koji su uzroci nastanka dijabetesa? Pa kod autoimunskog dijabetesa, odnosno tipa 1 dijabetesa, još uvijek nije pronađen uzrok. Šta je pokretač nastanka autoimunskog procesa? Okrivljuju se virusi, neke, recimo, u novije vreme postoje teorije da razni dodaci ishrani mogu uzrokovati dijabetes, ali stvarni uzrok još uvijek nije otkriven. Dobro. Ishrana je veoma značajna za decu dijabetičare. Šta je ono što je najbitnije, na šta bi roditelji trebalo da obrate pažnju? Pa ishrana deteta sa tipom 1 dijabetesa ne bi trebalo da se razlikuje od ishrane zdravog deteta istog uzrasta. Suštinski, da li su civilizacijska dostignuća to što deca sad više konzumiraju slatkiša, grickalica, prerađenih namirnica, je jedno pitanje. U suštini to treba bude ishrana zdravog deteta, bez koncentrovanih šećera, u suštini to je osnova ishrane. Koliko je bavljanje fizičkom aktivnošću preporučljivo za decu koja boluju od šećerne bolesti i koja vrsta sporta je najproduktivnija za njih? Mogu da se bave sportom i aktivno da se bave svim vrstama sporta. Jedino ograničenje predstavljaju sportovi koji su ekstremni, odnosno ne savjetuju su ekstremni sportovi, kao u ostalom ni radovi na velikim visinama i dubinama prosto od mogućeg razvoja rizika od hipoglikemije, pa stoga se ne savjetuju ti sportovi, inače svi ostali sportovi se upravo savjetuju. Inače, osjetljivost, da kažemo, na insulin, odnosno spremnost i ta neka disciplina koju sport donosi sa sobom u velikoj meri pomaže i bolje kontroli dijabetesa. I u našem gradu imamo udruženje za dijabet koje je tamo kod medicinske škole. Tu imamo oko 50-ak dece, ono je stalno otvoreno, radi sekretar je Bilja Jelić. A ja sam veoma zahvalna doktorki Slađani Todorović i sestri Dragani
Filipović sa Instituta za majku i dete, koje su danas uz pomoć Novonordiska uspjele da dođu u Čačak i da održe predavanje i radionicu. Zašto kažem i radionicu? Jer će učesnici ovdje prisutni iz udruženja roditelja obolele dece sa dijabetom, zatim medicinske sestre i onda lekari koji se bave dijabetologijom, a naročito bi akcentovala učenici medicinske škole, naučiti neke osnovne stvari kako se pravilno hraniti i voditi samo tretman ove teške bolesti. U rubrici Vodič za mame i tate u današnjoj emisiji poslušajte savete kako da odaberete adekvatnu i bezbednu igračku za svoju prinovu. Prva tri mjeseca bebinog života sasvim dovoljna za animacija stejaju vi, vaš glas i pokreti. Tek nakon navršenog trećeg mjeseca dete će moći svesno da prihvati igračke. Kako decu veoma privlači šarenilo, neka i igračke budu jarkih boja, jer će ih više zainteresovati od igračaka u pastelnim tonovima. Prilikom odabira prvih igračaka za vašu bebu trebalo bi da budete vrlo oprezni. Štetni materijali koji ispuštaju otrove, delovi koji se mogu odlomiti ili igračke nedovoljno velike, pa stoga dete može da ih stavi u usta, najčešće su karakteristike na koje morate da obratite pažnju prilikom kupovine. Tokom prve godine života deca će biti najviše zadivljene igračkama koje ispuštaju zvukove. Istraživanja pokazuju da je maloj deci najzanimljivija crvena boja i igračke koje se mogu obesiti iznad krevetića, pa prilikom odabira igračke imajte to na umu. Za decu do 6 mjeseci savjetuje se kupovina gumenih igračaka. Zvečke su također dobar izbor, samo pazite da ne odaberete one na koje bi vaša beba mogla da se ogrebe. Stoga je u ovom periodu preporučljiva kupovina gumenih zvečki. Nakon navršenih 6 mjeseci savjetuje se kupovina plišanih igračaka i igračaka koje se samostalno kreću. Kod dece starije od 8 mjeseci vrlo su popularne igračke koje zahtevaju i rad moždanih vijuga, kao što su drvene slagalice i igračke sa rupama u raznim geometrijskim oblicima. Deca će biti oduševljena ako kupite neku od igračaka koje se navlače na ruku ili imaju mogućnost pokretanja delova tela koncem. Vodite računa i na to da igračka bude dovoljno jednostavna kako ne bi bombardovala sva detetova čula. Za zvečku je sasvim dovoljno da proizvodi ugodan zvuk bez svetlosnih efekata i dodatnih zvukova koji bi mogli da zbune ili čak uplaše dete. Drage mame i tate, emisija Put u Liliput nagrađuje vaše mališane. Ove nedelje knjigu Dino i drugari, koju dodeljuje knjižara Laguna, pokloniću Marku Nikoliću. Ukoliko i vi želite da svoje dete obradujete dečijom knjigom ili slikovnicom, pošaljite mi njegovu fotografiju na mail putuliliput.telemarket@gmail.com. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste bili sa nama. Gledajte nas i sljedeće subote u 19 časova, a do tada vam šaljem veliki liliputanski pozdrav.